Bresje je kao i Kosovo polje po izgledu grad. Među novim višespratnicama još uvek ima srpskih kuća. Živimo u geto ovde, nigde ne idemo, sedimo u kuću, ćutimo i nema gde. Nas osam kuća ovde, više nema. Imate problema sa komšijama, Albancima, kako živite? Evo ga, ne, nemam problema nikad, niti me diraju, dolažu kod mene, to je. A ste pod pritiskom da prodate imanje svoje? A ne, ne prodajem. Neću da prodam dok li mogu, kad mogu, idem i ja, što da radim. Teško je. Kako se nekad živelo? Živelo se dobro, super je bilo, ali ovo što napravili, politika što napravila, ja ne znam. Miodragov komšija Ljubiša Mitić se prisjetio da je kuću u kojoj živi podigao njegov deda. Moja nana, gospava, nju pamtim, dedu Kadina ne pamtim, ona je pričala: sinko, nemoj da prodavate tu kuću. Vaš deda pravi tu kuću kao seoski sluga. I kaže prstom, tamo ima ploča, on je bio nepismen, kaže prstom je stavio svoj simbol. M.V. Mitić Vukadin, 1928. godine. Eno i dan dan stoji tako. Tu žive, tu se dosta i dese rodilo i krstilo i venčalo. Za sada problema nemam nikakvih, nisam ni imao do sada. Ime i prezime. Imali smo tu neki problem za putem, bio zatvorio ovaj komšija tamo. Jedno 9 kvadrata upisao na njegovo ime kad se pravio put, kako je upisao to ne znam. Bio nam zatvorio, pa smo bili u opštini i opština nam otvorila put. Da me neko napadao, na primjer, matetirao, nije niko. Idem šetom svuda, radim zemlju. Mislim ovde da ostanem dok sam živ. Kad umrem, zna sve, u grobi gotovo. Da prodam ne mislim. Dolaze, pitaju, ali ja ne prodajem i ne razgovaram. Do sada me niko nije silom, na primjer, kazao mora da prodaš. U maloj prodavnici i kafani, nekadašnjoj zemljoradničkoj zadruzi Brazda, zatekli smo Srbe, Albance i jednog Roma, kako zajedno uz kafu i rakiju razgovaraju. Da pred kamerama govore o suživotu, ipak su bili raspoloženi samo Srbi. Imam dobre drugare Albance, živimo zajedno, družimo se, idemo jedan kod drugoga. Ja ne osjećam potrebu da se pomeram uopšte odavde. Jer meni nije loše, imam dobre odnose sa komšijama, Albancima. Tu je jedna porodica, Bogojevci, od pantiveka smo zajedno. I ovi koji su došli sa strane, iz Glogovca, iz Podojeva, isto su dobro došli. Ali dobri ljudi, za dobrog čoveka vrata su mu je otvorena. Što se tiče lično mene, je dobar. Ja radim sa svima, evo u ovoj maloj prodavnici, dočekujem goste, ispraćujem, za mene nema nacionalnost, nije važno ko je, samo da bude gost dobar, da se družimo, da živimo. Vidite u kakvoj smo ostali sredini sami, tako reći, svi su prodali, mi smo ostali da živimo i dalje na ognjištu deda Vukadina i tako. Jel imate nekih problema? Nema. Ima malo. Nešto onako, kako ja nisam dobra, tako se ljutimo. A se ovako, nikakvih problema nemamo. Slično svedoče i naši ostali sagovornici. Jel imate problema s komšijama Albancima? Ne. Nemam. Neću da grešim dušu da sam imao sa nekim problemima. Da se družite? Družimo se. Nemamo problema, nemamo uopšte problema, baš su ljubazni sa nama, a sa ostalima, kako sa kim. Mi sa njima smo dobro za sad. I dalje, nadam se, jer nismo pravili nikakvi problem kad je bio rat. Za vreme rata nismo krali, nismo pljačkali ništa i mi smo slobodni, živimo slobodno. Prodaja srpskih imanja Albancima u Bresju je počela nakon 1999. godine. Danas su 40 kuća koje su ostale živi blizu 100, pretežno starijih Srba. Mladi ovde budućnost ili imaju u Bresju? Nemaju. Nemaju to, nema što da ti kažem. Deda
ja pa nemam gde da izađem, a ne oni. Nemaju ništa. Pa nemaš ni zapošljenje, na primjer, ni obdaništa, ni ništa skupno. Kako se nekad živalo u Bresu pre 23 godine? Nekad... Nedostaju komšije koje su otišle. Kakav je život bio? Nedostaju, Boga mi kako, nedostaju. Stalno smešali, skupljali zajedno svi tu i da radimo i ovo sad. Nemaš sa kim? Vrlo malo dece ima. Nema, svi su otišli. Mi stari smo ostali i tako. Mladi svi su otišli negde za svoj posao, za posao. Nalazili nešto i uglavnom ti su prodali imanje. Zemlju prodali, samo čekaju taj, tu kuću i dođe. Preko noći. I dalje prodaje. I dalje se prodaje. Nažalost, što je sve ovi koji prodaju kriju. Ne, ja neću da idem. Ne daj Bože, ja da ostavim kosti mog deda i pradede. Ne daj Bože. A on već natovario pevca na kola i da ide. Kad bi bilo malo bolje, ostalo bi Srbi još, ali nema. Svi pravi begaju, idu bolje da nađu. Bolji život. A ja još ne mislim da prodam. Neću, imam... Kako mogu da živim, može ovde. Ali teško je. Kakve probleme imate? Ali imate neke probleme? Ne, problema nemam. Ne, idem svuda, idem i u Lipljan. Evo, prišao nisam bio na 20 godina. Ne smijem da idem tamo. Zašto? A, stram. Od koga? Pa šta, evo, samo kaže prs, gotovo. Ovo te hapsi. Ja, a u Lipljan idem na pijac, ovo stočni pijac idem. Ja se nadam, znate kako, da će da bude bolje. Zato što će Bog da povrati ovaj narod. Biće nešto. Nećemo mi baš tako da odemo i da ostavimo ova naša ognjišta. Ja sam iz Novog Brda. Moj narod slabo prodaje, mada tamo ima isto Srba, tih sela, okolina, ali vratit će se neko. Neko će se vratiti, doći će, vidjet će da tamo nema ništa. Mi hoćemo da živimo ovdje. Bresjansko groblje dugo nije bilo ograđeno, pa su lokalni Romi kroz njega napravili put. Iako je kasnije izgrađena kamena ograda, a kapija stavljena pod ključ, put se i dalje koristi. Deo groblja je pretvoren u deponiju smeća. U groblju bacaju smeće. Niko im ništa ne može. Tako, ništa to. Ne može ni pop da reši ništa. Cigani bacaju, Romi. To đubre i... Problem je to zato što oni hoće tu prolaze pešice, preskaču preko zida. I sve đubre što otpada, ono sve bacaju u groblje. Vas do mene skinuli detetu sina, ja sam izgubio sina pre rata, utopio se u reku. Skinuli vas, bacili je tamo, penjali se na nju da preskaču od spomenika. Dok bili smo živi i zdravi, nismo dozvoljali prvo pred zadušnice. Ide svaki oko svoje, pokosimo, počistimo na travu. Pokupimo one stare vence osušene, sklonimo tamo ćošku. Sad ništa. Šerpe, lonci, televizori, stari šporeti, sve prebacuju u Romi preko tizmahale, preko zida. I bacaju kabajet i krivicu, Albanci kaže to. Nije tačno. Predsjednik privremenog organa opštine Kosovo Polje Aleksandar Trajković je kazao da se za groblje traži adekvatno rešenje. Već smo u pregovorima i groblje u Kosovo Polju i groblje u Bresju da taj problem čišćenja rešimo. Nadamo se da ćemo ove godine to rešiti. Na koji način? Da se češće čisti ili kako? Pa i da se groblje u Bresju da se pre svega obezbedi dobro, a u Kosovo Polju da se naravno očisti i da se održava. Prema Trajkovićevom mišljenju, nezaposlenost je najveći problem Srba u ovom selu. Pomažemo im tako što pokušavamo da ponekog uposlimo i da, naravno, u saradnji sa Kancelarijom za Kosovo i Metohiju izađemo nekom u susret, neki materijal ili vid neke pomoći, ne znam ja, sve zavisi ko šta traži. Trajković je dodao da se pojedini Srbi u Bresju suočavaju sa pritiscima da prodaju svoja imanja. Kako bilo ko od nas može da spreči to. Trudimo se da im olakšamo život, a time i smanjimo te pritiske.
Većina Srba u Bresju ipak ne želi da o svom životu u ovom selu priča pred kamerama. Plaše se, kažu, da će biti dodatno izloženi pritiscima da prodaju svoja imanja.